I pozdrav svima, dobrodošli u novi serijal sa Dublinom. Nažalost, ne mogu da streamujem, brate, na YouTube-u, tako da ono, mnogo loše. Ali dobro, snimat ću ovako jedan, dva game, ali suštini će biti jedan, verovatno dnevno. Kako igram solo queue, nešto kao stream, gdje ću pričati šta radim, kako radim, proti koga igram itd. itd. Igramo na Vestu, trenutno sam negde 110 na Vestu, znači Challenger smo. To jeste Challenger. Ubili smo proti Milice ili ti Aljoše, tako da bit će veselo. Izgleda da je ovo Corki top. Ova meta je toliko odvratna, znači najodvratnija meta koja postoji. Uzeo sam da odigram Warwicka, bila je Nidalee banovana. Tankovi su mi nešto isto bili banovani, tako da sam rekao ajde da započnem ovaj serijal. Jedan game sa Warwickom, šafali. Koja je poenta serijala? Zvoni mi telefon, to je poenta. Ispao mi je telefon. Halo? Nisam, kod kuće sam. Neću, ajde, ajde. Ćao. Da vidimo. Imamo, ova meta je sve oko botalina. Međutim, na botalina ja ne mogu da ubijem. Ovog znam da će ovaj pušovati. Tako ću ja da odem. Lepo je, bacim jedan solo start. Na blue buffu. E sad. Da li je ovo najpametnija odluka? Realno imam Gragasa, mogu bi startam veštice, imao bi ok leash i sve, ali u ovom gameu se više osjećam kao da želim da prvi gank mi bude na topu i da radim veći clear, tako da vidjet ćemo o tom potom. Da, poenta serijala, ništa, učite od mene kako ja igram jungle i šta to radim, pokušat ću da tinkujem na glas i pokušavam se penjem u solo queue, ali to koliko... Usrao sam se da je protivnik, ne znam zašto, jelite. Ne znam šta mi uopšte lišuje, brate. Kad mogu s ovom. Znači, radimo blue, zatim grompa, vukove, red buff, preskačemo veštice, pošto generalno Warwick ih dosta slabo radi. Dobro, odišao sam malo da ga ishjetam, meni to ništa ne smeta, on nije uradio blue buff, odradio samo jedan kamp, ja sam uradio dva, usro sam se, smajtovo sam, što je u stvari nije loša odluka, ali on ima isto smajt, tako da lagano, ovo je sasvim u redu za mene, još ću da se sustainujem u džungli, da, poenta koju ja imam sada jeste da u narednom periodu probam da odim što više, ono, što high, tako da, ovdje ćemo da vas izveštavam, bukvalno s ovim serijalom ili kako god. Ću vas izveštavati tačno šta kako idem, koliko uspevam, koliko se dižem. Da li dobijam dnevno solo queue partije ili ih ne dobijam. Da li sam besan ili nisam besan zbog meta i tako dalje. Pošto ova meta mi ide na kurac maksimalno. Znači ovo je najgora meta koju su do sad napravili. Nisam smajtovo došao, želim da probam da gankujem top i onda dodam njegov blue buff. Jarvan generalno ima loš clear. On je upravo ovo završio, to me nije vidjelo, ako ovo nije Vardov ovdje, a mislim da jest, jest. I Jarvan je upravo Vardov ovdje. Ti trebaš da pušuješ ovo ako možeš, a ja trčim na mid. Ne mogu, nešto toga. Igraju lijepo, bacaju Vardove lijepo, tako da ja samo mogu se ovdje vratim da... Radim ovaj kamp. Da Kassio ima više mane, mogu bi da se zaletim na ovog Jarvana ili ti Milicu i da ga firujem u Kassio, ali Kassio neće imati damage-a. Tako da, to je malo slabije. Nešto, čekamo da istaknu Vardovi svuda. Ne mogu ništa mnogo da radim, tako da sad idemo na goleme, zarašavamo golem i imam dve opcije. Opcija numero 1, trčati top. Jer će ovaj da se backuje da se TP-uje ako je pametan. Da, i probati ubiti Korkjera, verujem da je ovo ovdje vardovano. Opcija numero 2, pritisnuti back. I trčati bot side, Grom će da mi se sljedeći spawnuje. Ali mislim da mi je bolja opcija da probam to, pošto mi fali
50-a gore da nakon ovoga za Tiamat. Iako on ima ovde možda var, ja pokušavam svakako. Ima var. Lepo igre oko Visiona non stop. Ovo je var da ovde bi trebalo da istekne od Milica uskoro. Trče na mid, ali opet jako, jako zajebano. Da li ja njega mogu da ubijem uopšte? Bilo blizu. Pritiskamo back ovde. Uuu, ovi moji su ubili 2 na 3 do jaja, brate. Mogu se nagubiti, možda sam još malo trčao pa flash. Ali dobro, što da se radim, iskalkulitalo sam Q range, pošto nisam dugo igrao. Varicom. Okej, radimo sad od bota ka topu. Bićemo 6. level nakon cijele džungle. Ako malo pokupim mid experience, mogu bi da probam i mid sad, pošto nema flash. Nisam stavio kad je, ali otprilike negde oko 9-ke moje flash. Tako da čim dobijem 6. level mogu da probam da idem na mid. Na lucky, ovo je baš loš. Mobility boots, Jarvan flash. Okej. Neko maksuje W, neko maksuje Q, ja iskreno na Warwicku 10 puta više gotim da maksujem Q. Jarvan ako je ovde, mislim ne mogu da mu ubiju. Jarvan mi treba da i dalje 5. level, tako da ja idem, bacim ovako ward. Pušamo mi da umreće 2 creepa, ali meni je bolje ja odmah budem ovde. Da mogu da iskoristim ovo čisto da im da li je Jarvan na bot lane-u, ali verujem da nije. Jest. Okej. Ovo je samo permaganko, znači njemu farm je mnogo manji, on i dalje nije očistio boss ranu džunglu, ima mobility boots, clear će mu biti mnogo spori. Ja sad trebam da odradim veštici da dođem na mid. Znači, odmah ovo smajtujem. I trčem mid. Nisam da uhvatio Jarvana, brate, jebi ga. O, Jace-a. Jebi ga, ovo je gotov game. Mislim, nije gotov game, ali najvjerojatnije će ovaj Jace da bude prenafidovan. Ko se flashao? Who flashed on you? Didn't you ping that Jarvan flashed on you last time? Ne znam kako je Kassio opet hagovala donju stranu. E, to je velika greška koja je midlanera, mislim ja kad igram midlane isto grešim. Ne razumeju gdje se nalaze džungleri. Ali i kada razumeju, ne znaju gdje trebaju da stoje na lane-u. Jer onda je stavio samo markice više gore. Ovaj game bi sad bio 10 puta drugačije. E, treba trčim to, brata, opet pitanje da li mogu išto da uradim. To ja. Ovo sam lepo odigrao. Sa Q mogu da prođem kroz knock-upove i takva sranja i da ne mogu da me knock-upuju. Tako sam lepo odigrao taj deo. Mi možemo da... možemo kubu, možemo kubu. Ako se dipije, mi ga ubijamo.
Ova paši nam mid kula, brat. Nisam trebalo tučem top. To je bila greška. Mislim sam ćemo imati veći damage, zato što sam imao red buff, brat. Mogu da trčem top. Mogu sam ovo da uradim. Ajde pravom trčemo top. Ja generalno njega mogu i solo da ubijem, on nema flash. Okej, imam warrior sad, ja igram inače AD Warwicka. Ne volim da igram, tank je za pičke. Okej, nafilovan sam brda. Ali njima je Jace isto nafilovan brda. Ali, ako ja dohvatim tog Jace-a, ja njega ubijam od batina. Znači, ja njega bukvalno skoro one-shotujem. Imam flash. Jarvan Sams. Jace. Okej, neću bacan smite uopšte sad. Jer meni smite pomaže u clearu, ali u suštini... Okej, bežite back, bežite back, bežite back. Imaš TP, imaš TP. Imaš kurac TP. Ovo je gotovo. GG. A vide, brate, ide preko Varde i oni ne reaguju, ali ne reaguju. Da, mogu da ih dobijem 1-3. Ako uspijem da se flashujem na Janu, ako priđe ovde, i uspijem se flashom na Janu i one-shotujem je. Ne, nisam bacio Q kako treba. Holy fuck, bilo blizu. Ha, ne znamo zakle došlo! Te bro, ne, neću ovako. Znači, toliko je teško igrati ovaj solo queue da je ovo nevjerovatno. Koji sidestep je bacio Milica, ovo je haos, brat. Dobro, ubit ćete ga, do jaja. Ako sad ne možemo se vratiti u game posle ovog playa, pa ja ne znam, zaista, znači... Ovaj solo queue i ova sranja i sve... Ali do ja, do ja. Jojo! Sviđa mi se. Mogu sam bolje da odigram ono. Ali dobra odluka, zato kad sam se flashovo, nekako nisam bacio Q na... na Janu. Da sam bacio Q na Janu odmah, to bi bilo još lakše bih ubio 1-3. Ali dobro, mogao sam bacim zbog toga red smite na Janu, jedan basic koji je ubio. Zbog red smite-a, ali... Uff, javate koliko oni primaju damage. Ali dobro, imaju sustain. A mogu da uzmem ovo i da trčem odmah na bot. Imat ću... Okej. Koji kurac od matke. Smor, brate, smor. Težak smor. A dobro, sad petujemo kad top strani. Okej, ja ovo bolje nisam mogao da odigram, majke mi. NE! Mrtav sam, nisam.
Quebré! Te, brate, doktorirao sam ovu igricu, znači ovo je... Ja, pa ja ne znam, ja jako ne dobijem ovaj game, brate. Ne znam. Znači, doktorirao sam ovu igricu. Ali doktorirao, bre! Evo, i uzimamo zmaja. Idemo back. Idemo back, lepo idemo da radimo top stranu džungle. Treba bi da probam da konačno uzmemo top kuru, brate. Gubimo u kurama, ali dobro, samo mid kuru gubimo. Trapping. Misklikova sam. Ostavit ću na vardovima i dalje, brate. Iako mi je sweepers bolji, ali mi i vardovi su im potrebni, jer nemam ove, kako se zove, zeleni ovo sranje, tišao sam na red. Da bi mogu da probam nosim game, što mi ide. Tako da lagano. Uzimamo red buff, odmah prvo, zbog timera, on bi trebao se pazi. Da, on je najbolj. Trčem na top, može i dobar. Ovde borba, ovde borba. Stvarno? Kuda si pošao, brr! Milico! Up! Šta je bilo ovo? Šta je bilo ovo? Krenuo sam za njim, ali sam stao. A dobro je što nisam otišao, Korki bi me sa package-om unezverio. Okej. I'm coming. Nice, nice. Miazma, miazma! Dobro, nema veze, do jaja. Imamo kuru. Možda imamo i bot, ja trču malo bot, brate. Do jaja, imamo i bot. Do jaja. Koliko je ninja tabi, brate, broken, ovo je strašno. Ok, oni se biju, ja trčim dove. Možda sam greedy, mogu sam da preživim, a mogu sam i da ih ubijem da sam bolje odigrao. Ali greedy sam malo, iskren sam greedy, ali nema ves. A, šta imaju? Korki, Jarvan, Jace, Tristana. Meni treba tankiness, treba mi helet. Ali pored heleta mi isto treba, uff. Armor. A, treba mi ovo sranje, sigurno. Mada i Warden's Mail mi ne bi bio loš ovde. Ajmo ovako, nećemo završavamo ovaj, nego ćemo da završimo Thornmail. Ne Thornmail, ono sranje, Randwins. A brate, mogu sam Arkise bolje da odigram. Da sam ranije možda bacio ulti i da, ne. Ne veze, bilo je blizu. Da sam mogao da ultujem Jace-a, vjerojatno bi bilo mnogo drugačije. Definitivno. Okej. Oni su top sad. Kasno sam bacio Q, da sam bacio ranije Q, ubio bi ga. Jesam retard.
Ja sam ga dobio, da sam ga bacio odmah, dovoljno bi se ishealovao, nego sam čekao last second i uzmo sam ga bacio, ali nisam uspio dobio heal, brate. Ubite ga. Trčim, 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 tako je bre! Tako je bre! Quadra kill! Kako volim, i ti mi je počelo da mi smrfuje. Kad sam ja počelo smrfujem, i ti mi je počelo da smrfuje. Mi zajedno smrfujemo. Zapravo, gde je voda? Killing spree. Hero, zašto rajmo sam? A, imam multi. Ali, iskreno dominiram na ovom varviku, baš onako lepo. Školski dominiram, tako da se izrazim. Samo da prestane cancelom auto, tako i to će bude super. Super. Do ja? Ajde malo, gdje idu drik, mi radimo ovu kulicu. Run while you can! Kola, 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 kola. Možda sam mogao da ga ulutam. Ali healuje ova sona, brate. Ovo je strašno. Okej, ovo je 1900, tako da. Treba mi nešto, nešto, 50 golda. Do jaja. Do ja. Evo, iskreno nominiram ovom igricu, znači ovaj Warwick je najluđi, brate. Kada se napiljuš na Warwicku, osjećaš se fenomenalno. GG well played. Dođi mi na Vuka, evo ga, jedan biceps, evo ga drugi biceps. Dogi, dogi. Ništa ljudi, pazite, prvi game, prvi serijal, odmah smo krenuli sa vinom. Ne znam da li budemo oni pederaš koji kaču samo kada pobedi game ili kada igra do jaja. Pa da vi onda mislite, a brate, ovaj da bolim, on brate kido, on brate dominira, on je najjači. Kome ćemo damo, brate? Eno Gragas, ono, bio je zanimljivi dečko za igru. Dobit će jedan GG, jedno srce. To jest. Unlucky. Ništa, to je to. Da vidite, 450 pojena posle ovog gejma. Igraću sad ja još, neću snimati. Možda bi mogo da snijem. Ma, vidjet ću, ne znam. Sve u svemu. Prvi gejm, prvi win. Pobio sam se 450 pojena, imamo
Idemo negdje do 600-700, to nam je cilj za sada, treba se ući u top 50 na EU Westu. Ovo je mali, bukvalno kao guide, šta sam ja to radio na Warwicku i kako sam ja to otišao full HD game i iznao game. Tako da ništa ljudi, hvala puno što ste gledali, nadam se da ste uživali u ovom gameu, a mi se gledamo u sljedećem klipu. Peace! Ghost town full of memories, leaving my heart begging. Night terrors of a hospital flatline. I always pray that you made it to see another 25th of December. Forever ain't ever been inevitable. Face it, if love's a drug, then I'm sedated. They tell me patience a virtue, but I spent my life away waiting on you. Mood swings of a bipolar loner, trying to pick a route to life, but got lost up inside the moment. These crossroads are broken, overcast in a mind. Sometimes